I djete, braćo moja, kako ste? Jeste mi dobro, dobrodošli svi u treću, halo, već treću epizodu ove brutalne igrice koju nenormalno dobro podržavate, tako da na samom početku ostavite jedan ogroman like, hajmo, pa šta ja znam, hajmo sad barem jedno tri lajka, šta je ovo? Šta je ovo, braćo, gdje me napada? Halo, konjina, jedna konjasta, vidi, skinuo mi je helte ljudi životom, ali nema veze, bitno je da smo mi živi. Uglavnom, u prošloj epizodi sam bio na onoj pumpi, ako se sjećate, i bukvalno odlučio sam malo da se udaljim od te pumpi, da izađem ovamo na put, onaj rezervni točak što je bio na kraju prošle epizode, ovdje na haubi, njeg sam ubacio nekako u auto, i pogodite šta, znači tamo već vidim nešto, ovo bi moglo da bude jako, jako zanimljivo. A ti, majmune, znači što me zamalo ubio, vidit ćeš za ovo. Lupite subscribe i obavezno mi dole u komentarima pišite, ne znam nija šta da mi pišete, ajde kontakt ćemo nešto, možda će biti neki skriveni kod, nešto od tog, znači će odlučit ću, razumiješ, znači sve zavisi. Gledajte pažljivo video, a sad je vrijeme da vidimo da li ću ovamo na nešto novo da naiđim, da li ću nešto novo da pronađim, ako me razumijete. Hrane mi treba pod hitno, vode mi treba pod hitno, tačnije više mi je voda potrebna nego hrana. A sad da vidimo šta to ima ovdje. Okej, opa, koči, jao, braćo, ovo moglo da bude brutalno. Halo, legende moje, šta je ovo, kamion, ali ovaj put, znači ja bih rekao funkcionalni kamion. Ajmo, ne, halo, dođe ovamo, hvala što se javio. Dođi ovamo, konjino, jedna konjasta, jao, ljudi. Okej, dobro, pukla je ova ovdje flaša, ne znam šta je bilo u toj flaši, ali pretpostavljam da je bio neki gas, nešto. Ovamo su neki zečevi, ponovo, nemoj da me zjez napadni, joj, moram, brate moj, podhitno, znači moram podhitno da nađem vodu. Čekaj da ovo sklonimo, znači skloni ovo, samo mi smeta, mislim da sam vidio neku bocu ovdje ispod. Nije ovo boca, ovo je četka, dobro, ne treba mi četka, realno. Šta je ovo? Ovo je, nemam pojma šta je, da li ima negdje vode, samo, znači bilo kakve vode, samo mi daj vodu. I evo, braćo, pronašao sam motor, motoric sam pronašao, pođi da bude fantastično, znači, da li mogu sjest na ovaj motor, da sjednim na motor, čekaj, vidi neći da sjedni, evo ga, i radi, ne radi, ljudi, šta je problem sa ovim motorom, a, nemam goriva, dobro, ne veze, znači, mogli bi ovaj motor, braćo moja, da čak vozimo, konta, što da ne, znači, Golf mi je počeo da trokira onako opasno, tako da vjerovatno ćemo, znači, da promijenimo vozilo, možda čak i sad u ovoj epizodi, jer ovdje vidim, znači, imam kamion i to cisterna, brate moj, ovo nije običano, mislim, kamion, ali cisterna, ja, sad, da li gore ima nešto, ja ne znam, ali pretpostavljam da ima. Znači, i ovo, pa voda, jao, ovo je vrh stvar, brale. I jao, evo vode, evo svega, čekaj, imamo tu ovo auto, imamo legendarnu, neću da nastavim, napišite dole u komentarima koje je ovo auto. Ajde da vas vidim, znači, koliko vas zna koje je ovo auto, dole u komentarima, isti sekundi da napiše. A sad da probam da se napijem vode, znači ovako, jel mogu sad kako ja da pijem ovu vodu? Mislim da mi treba, brate moj, bukvalno neka flaša. Znači, neku flašu ćemo uzeti, sad naćemo nešto, staje ovo, ne znam. I evo ga, ovdje bure, ali bure je prazno. I pa, realno, mogu bi vodu u bure da naspijem, iz bure te da se napijem, što da ne. Ako je to ikako izvodljivo, znači sad ćemo da vidimo, braćo moja. Otvori ovo ovdje ovako, sad uzmi ovo i da li se ovo sad sipa, ja ne znam, ali se nadam da sipa. Čekaj, samo sekunda, brate moj. Jel se sipa? E, sipa se vrh. Znači sad ću vode da imam sigurno. A helta, kao što vidite i sami, bukvalno sam na izmaku, čekaj da se odmah vode napijem. Znači pij vode ko da nikad nisam pio vodu, razumiješ. Znači tako se osjećajem, jer smo u sred pustinje, braćo moja, ovo je kritično, razumiješ. Okej, ajde, hoću li popto u vodu, koliko je već ima ovdje, ne znam ni sam. Ja samo nadam da će sad helt početi da mi se malo popravlja, pošto stvarno je strašno. Okej, joj, brate moj, pa nikad se nap čovječe vode. E, sad, to je to, ovo je top, stan samo da nas napravim ovdje da se ponovo sipa, to je odlično. E, sad idemo dalje, znači da vidimo hrane, ja mislim ja sam ponio, znači u prošlom videu, čekaj samo da ovaj točak ovamo izvadim, a sad ćete vidjeti zašto sam ovaj točak ponio. Znači, samo sekunda, evo ga, slanina, i ovaj daj ove slanine, halo, ne mogu da jedim, braću, što ne mogu da jedim slaninu, pa mogu sam prošli put, halo. Čekaj, sam sekund, možda moram ovako uzmi, pa tap, i sad jel mogu jest, ne mogu jest,
Izgleda se nešto ljudi moji pokvarilo, ali nema veze. Uglavnom, točak sam ponio zbog ovih ovamo gume, ali sad kontam da uzmem neko novo auto. Znači, realno, pošto mi ovo baš onako me zeza, znači, ajmo lagano, sad ovdje treba sam ga napraviti, ako ikako moguće, ali bojim se da nije moguće. Znači, da li ne odgovaraju rupe, nešto nije kako treba, čekaj, da li ja mogu ovo da uradim? Znači, sam da skinem gumu, hop, stavi ovako, sad uzmemo točak. Pa to je to, izgleda da točak nije valjao, mislim ove rupe, razumiješ, šarafi nisu bili kako treba. E, sad je guma, ja se barem nadam nešto malo bolja, mada sve je meni to isto manje više. Ajde ovo zatvorimo, znači mislim da, joj, pogledajte ovo, da li radi ova cisterna, brate moj? Realno kad bi cisterna radila, znači to bilo vrh, sad bi sa cisternom nastavio da gazim. Ajde upali, sastavi, neće da sastavi ljudi moj. Neće da sastavi, šta je problem sa ovim autom? Mislim, sa očuje autom, sa kamionom. Znači, ovako, ovdje je, samo sekund, halo, ne mogu da vidim. Aha, ovdje je voda, vode ima. Pa šta je onda problem? Znači, ako vode ima, ulja nema. Ali gdje se ulje, brate moj, sipa, ja to stvarno ne znam, ljudi moji. Znači, stvarno ne znam, a mislim da bi realno bilo malo pretješko da sad vozim pustinjom sa kamionom, jer već je mi šanse da se neki veći problem desi, ali zato bi mogli sad da provjerimo ova auta, znači da li radi ovo auto slučajno, bravo što nadne, ja umjesto da otvorim vrata, ja skinam vrata, braćo moja, znači ajde, hoće li sastaviti, opa, sastavio je ljudi, ali ovdje nešto nije kako treba, braću, pogledajte, ovo auto je upaljeno, ali iz nekog razloga, znači on ne ide nikako. Evo, gas je pritisnut do kraja, ali neće nešto. Ne veze, znači ovako ćemo ugasi auto, izađe odavde. Žao mi je, ovo auto je pokvareno, nema veze, ajde da vidimo sad šta je sa ovim autom. Ovaj mogu da sastavi, ali mislim da nema goriva. Znači, samo sekunda, da li ima goriva ovdje, pa gdje je njemu rezervoar, ljudi? Halo, gdje je njemu rezervoar? Evo ga ovdje. Prazan je rezervoar, ali na koji sad, mislim, gorivo ide, ja ne znam da li ide na dizel ili na gaz, znači stvarno nije jasno, ali polako, ovdje ćemo malo da se zadržimo, ono što se kaže, mislim već smo se zadržali popino, i evo ga hladnjak bi mogao da zatreba, realno, šta je ovo, ovo je neki blok, ovamo šta imamo, čekaj, živo me interesuje, hoću brate moj da vidim šta je sa motorčem, halo. Majmune jedan, majmunski, dosta te više i konjino jedna. Ja ljudi moji, stani sad, da li ima gdje ovdje goriva? Znači, volio bi da ima, evo ga, ulje. Znači, ulje ima. Stani taman da vidim da li ovo auto ima ulja ovdje. Ja imam buraz tamo, mislim imam bure, ono čudo, znači sa gasom, tako da ovo auto ako ide na gas bit će vrh. A da vidimo ulje, kako je stanje što se ulja tiče. Braćo, halo. Stani, aha, ulja ima, dobro, 3,3 litre od 5, dobar. E sad, da li, gdje je ovdje hladnjak, mislim, voda i to gdje se sipa, ne znam. Ali, ajde da vidimo sad sa ovim šta je red. Znači, nadam se samo da ovo auto radi na gas, jer ukoliko radi, morat ću da ostavim svog kečića, razumiješ? Šta je ovo? Halo? Aha, dobro je, prepade me, rekao prazno, kako prazno, čovječe, rekao ovo nije moguće. Idemo laganini, braćo moje, laganini, joj, ja trebu i nuždu da obavim. Znači, samo sekunda, jel mogu ovdje ući? Aha, mogu. Ok, znači moramo i nuždu da obavimo, šute, nikom ništa ne govorite, ako me razumijete, idemo laganini, pa mogu i da sjednem, znači to je to, opa, i jao braćo, ovdje je havarija je u stomaku, znači pokvario sam stomak, ne valja ništa, bratine moje, znači gotovo je. Ok, ustani dosta više kenjaži, zatvori vrata, znači odlično, sad ovo da otvorimo, ajde ovamo da sipamo. Znači, jel se sipa? Halo? Pa halo? Neće da sipa, ljudi moji. Ne smijem se zezat s ovim. Znači, moram podić. Stan. Ajde, molim te da sipa ovdje. Pa što nećeš, prijatelj? Malo je se samo nasulo, ne znam zašto neće još. Čekaj. Sad, jel se sad sipa? Bojim se da se ne sipa. Znači, nasuo sam samo 0.1, pa ovo nije realno. Ajde, naspi se, prijatelj. Halo, evo ga, sad sipamo ljudi moji, izgleda da je toliko prazan rezervuar da bukvalno, znači ne mogu ništa, mislim ono, ne mogu ništa, koliko god da sipam pokazuje i kao da ne spam, znači ajde vidimo samo će li sastaviti, opa, sastavio je braćo moja, ali ovo je prespor, halo, pa i ovo je presporo, moj Golf Kids leti za ovo, znači sve se bojim da ne kažem ime ovog čuda, ovog auta,
ali bože moj, zato što vi to morate da napišete dole u komentarima, ako znate, logično, logično. E sad, šta bi mogu, kontam ja ipak sa Kečićem da nastavimo u avanturu, znači Kečić je meni ovdje suđen, goriva imam čak u Kečiću, znači to je vrh, uzijet ćemo, ovamo sam vidio neki rezervni točak, tako da uzijet ćemo rezervni točak, evo ga, znači ovaj moram da uzmem, pošto ovaj je prevelik, ovo je za kamion, brate moj. Ok, ajmo ovamo, laganini, to nam je bitno, znači da imamo rezervni točak, moram vodu da provjerim. Znači, voda, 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 da li ima vode, brate moj, ima, ali ćemo da dospijemo. Znači, dosućemo vode, što da ne, a ja nažalost ne mogu da ponesem ovo bure. Iskreno, ovo je vrh stvar što sam pronašao u ovom videu, u ovoj epizodi. Halo, prijatelju, pa šta ti je konjino jedna, šta ti je konjino jedna? Odma, to je to, sad ćemo da otvorimo, znači ovdje ovaj hladnjak, otvorit ćemo ovo. Jel se sad sipa ovdje? Halo, halo, jel se sipa? Izgleda da se ne sipa, ljudi. Čekaj, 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 buraz. Buraz, a nasulo je se malo, okej, a šta je onda? Šta je problem, što sad neće? Ljudi, nešto je se opet desilo, znači izgleda da sam sam uspio malo da dospijem, to je to. Zatvori ovo, zatvori da vidimo, op, vidi ovo života, te ubaguje. A, evo ga, pa dosuo sam, čekaj, čekaj, hoću još malo. Hoće još malo, iskreno malo smo i potješke ove kontrole. Mislim nisu kontrole kao kontrole potješke, nego je ovo problem, znači da pogodite. Evo ga, sad sipamo, gledajte ovo braćo, full je. Znači voda je full, to je bitno, napićemo se još malo vode. Znači napij se još malo vode dok nisam otišao odavde. Zatvori ovo čudo, da li bi ja još šta treba ovdje da pokupim. Znači da li bi ja ovo trebam da ponesem, samo da pokušam motorić da upalim. Ako s motorićem mogu da, mislim ako motorić može da upali, ja odo s motorićem na ovu avanturu. Mada to mi iskreno nije isplativo zato što vraćam moja, ovaj, bukvalno nemam gdje sa stvarima. Ali vidjet ćemo, znači uzmi ovo. Halo, halo, jel sipam sad ovdje? Op, ajde, evo nanišanio sam, znači sve kako treba. Malo mi je pristup lošiji. Evo sad mi ja mislim da sipam. Halo, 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 test, test, 1, 2. A o ljudi, sam sekund braćo. Jel se sad sipa? Neće, zato što je preblizu ovdje, nezgodno je totalno. Znači, ne pit, ne pit, konjino jedna, ja uzdo da pijem, ljudi moji. Halo, uzmi ovo, znači uzmi ovo. Sad, de kako, nanišani ovdje, evo ga. Jel se sad sipa? Trebalo da sipa. Izgleda da ne sipa, ne vezi, znači aj barem da pokušam da upalim sad ovo čudo. Halo, ajde. Ajde, Roki, Roki. Neće, ljudi moji, džaba, džaba. Mislim da ima dovoljno goriva da upali i da može. Izgleda je ovo pokvaren, znači motor, nema veze šta je tu je, zatvaramo ovo čudo, uzimamo, nosimo tamo u gepek, logično kako bi ovaj mogao da naspijem u svog golfića. Ovaj, za ne daj Bože, to je to, ostavi ovo, zatvori gepek. Sad nadam se samo da mi ovo neće da iskoči ovdje kroz šajbu u zadnju, jer ako se to desi bit će veliki problema, ljudi moji. Vode ima, goriva ima, ne znam samo zašto ne mogu da jedem, znači ovu hranu, znači to mi nije jasno nikako. Okej, gdje mi je sad ona slanina što sam imao na početku, evo ga i noć pada, kontam da mi je možda najbolja opcija da ja prvo ovdje prespavam, pa tek onda razumiješ da nastavim svoju turu, avanturu, pošto ne putujem se po noć nikako. Znači po noć mi se ne putuje nikako, šta je ovo? Ovo je prazna boca. Mislim ova flaša, da li nju mogu da naspim? Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, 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 da probam nju da otvorim. I ali nije prazna, i eto bravo, razbije ja. Ma bravo, s onaj konju jedan, nema veze ljudi moji. Samo sekunda, da vidimo da nema tu gdje kakve hrane, da se može da jede. Šta je ovo? Ovo su meci izgleda, jeli? Ne znam šta bi ovo moglo da bude. Ovamo nemamo ništa, znači ništa ljudi, pritisnem V, mislim držim V i prespavam bukvalno, to je to, sad kad svane, znači sad će da bude superiška. Dobro jutro, dobro jutro, ovaj zec, ovaj konj je i dalje tu, dobro, nema veze, a ja sjedam u svog golfa i idem pun gaz, znači pun gaz, brate moj, samo ova vrata da zatvorim, zatvori i ova, ajde da upali golf, halo. Hoće li upali? Pa normalno da hoće, pa ovo je golf, međutim ljudi moji imam drugi problem, izgleda da me nešto mijenjaš za. Znači, samo sekund. Halo! Pogledajte ovo, braću, auto mi je pobudalilo. Šta se dešava? Wow! Halo! Prijatelju! Braću, imam opasnih problema. Opasnih problema imam. Nešto, golf. Pogledajte ovo što radi. Šta ti je konjino? E! Stan, samo sekunda, ugasi. Ugasi, ugasi, bolan. Ugasi, prijatelju. Znači, ajmo sad lagano.
Jel hoće? Evo ga, izgleda je se popravio. Pa da, to ti je gol, brate moj. Samo ugasi, upali ili malo udari, razumiješ, po instrument adver rukom i gotovo. Ali ovo mi je čudno totalno, ljudi. Šta se ovo dešava, braćo moja? Znači, nešto se dešava, nadam se samo da nije ništa sa golfom. Znači, čudno mi je kako ne mogu da jedem, razumiješ? Znači, jedno imao sam onu slanu, mogu sam da jedem, ali nisam mogu da jedem zato što neće da se jede. Sad, zašto? Pojma nemam, ali to ćemo da vidimo možda ako na nešto naiđemo u skorije vrijeme pa nađemo hranu, razumiješ? Da pokušam nešto drugo da jedem. Možda ono više nije jestivo, pokvarilo se i to ti je to. Sad već lupam gluposti, ali nema veze. Vi ukoliko još uvijek niste lajkovali ovaj video, šta čekate, požurte i lajkujte, znači opišite taj lajk obavezno. Ljudi moji, vozim se već neko vrijeme i bukvalno nisam naišao ni na šta, znači ni na šta, nažalost, šta je tu je. Uglavnom, ja sam donio jednu odluku, a to je da ću ovdje sad da stanem sa ovom epizodom. Znači, realno u ovoj epizodi sam najmanje putovo, podigni ručnu, ugasi motor, razumiješ, izađi iz auta, lagano, jel mu se nešto čini ili tamo nešto ima? Jao, ima nešto, ljudi moji, tamo, vjerovatno ćemo tamo da idemo u sljedećoj epizodi. Uglavnom, to je to što se tiče ovog videa, kao što rekao, u ovoj epizod sam najmanje putovo, međutim realno našao sam nešto novo, razumiješ, istražili smo nešto novo i jako sam korisne stvari našao, poput vode, izvršio sam nuždu, šta ja znam, šta sam još našao, brate moj, ne znam, nisam više ništa, da, jedan rezervni novi točak sam našao. Ništa, braćo, to je to, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.